Zapuštene zgrade, objekti sa kojih otpadaju delovi fasade, polurazrušeni krovovi na kojima raste drveće, zakorovljena pešačka staza, deo su slike Somborskog centra. Ta najkritičnija mesta unutar zaštićenog jezgra grada morala bi da se urede kako bi Sombor zaista imao imidž grada kulture i turizma, smatra Miroslav Stojisavljević, pokretač inicijative i autor filma Somborski avanturizam. Za samo dve nedelje dobio je podršku nekoliko hiljada Somboraca. Za dve nedelje smo imali preko 5000 pregleda i zaista veliki broj odobravanja. Mogu da kažem ni jedno negodovanje u vezi ovoga što smo pokrenuli i to me zaista ohrabruje da su Somborci zainteresovani za ovo pitanje. Prikazali smo objekte koji su ruinirani u samom srcu grada. Znači nismo išli van Somborskog venca, nego unutar venca. To stoje onaj prostor gde gosti koji dolaze u Sombor, kojim najčešće prolaze i kojim mi treba da se jednostavno pohvalimo i da prikažemo tim gostima. Kaže ne proziva nikoga, ali vlasnicima i onima koji vode brigu o gradu ukazuje na problem. Teško je poverovati da neko ko je vlasnik, pre svega da krenemo od vlasnika objekata, može da dozvoli sebi da objekti u njihovom vlasništvu tako izgledaju. Ako nisu bili u stanju da lopotom i metlom to očiste i da osiguraju taj prostor, onda mogu jednostavno da unovče taj prostor i da daju nekom drugom, da prodaju nekom drugom ko će da se brine o tome. Stojisavljević postavlja i pitanje šta radi gradska vlast. Delovi vlasti koji su predviđeni da se bave urbanizmom, planiranjem grada, prostornim, higijenom, čistoća, komunalno odeljenja. Zašto oni ne reaguju? Ovo nije problem od juče, prekjuče, ovo je problem koji traje godinama na istim mestima u gradu. Stojisavljević kao tipičan primer nebrige izdvaja Dositejevu ulicu u samom centru grada u kojoj je trećina objekata zapuštena. Ne očekuje da će se posle ove akcije bilo šta promeniti, ali ne odustaje od inicijative da slika Sombora ipak jednog dana bude drugačija.